Ćao, sreda je, a kao što znate, sredom ide Q&A i odmah počinjemo, nećemo da čekamo. Prvu grupu pitanja dobio sam od Mini i Miki, a prvo pitanje glasi da li si gledao novu epizodu PLL-a i šta misliš o epizodi. Gledao sam, naravno, gledao sam 2 nove epizode. Sviđa mi se to što su radili, taj kao vremenski razmak koji su napravili od 5 godina. Što se onog događaja konkretno tiče, o tome ne znam šta da mislim, neću da kažem koje događaju u pitanju, da ne bih spojlovao za druge ako nisu gledali. Klasičan PLL, dakle, ko zna šta su oni sad smislili, šta će se sve dešavati, ali generalno mi se sviđa. Koja ti je omiljena lažljivica? Spencer. Ona mi je nekako omiljena, ne znam zašto, ali nju najviše volim. Kada si počeo sa snimanjem? Počeo sam 14. maja, odnosno 14. maja sam objavio svoj prvi video prošle godine. Da li znaš koliko ukupno serija pratiš? Nisam 100% siguran, pošto ja stalno nešto dodajem, menjam, brišem, gledam neke stare ili gledam neke koje su odavno emituju da bih počeo da gledam nove sezone koje su trenutno u toku, ali oko 60-ak, ja mislim, oko 60. Koliko dobro znaš engleski ili pratiš serije sa ili bez prevoda? Znam dovoljno dobro engleski i pratim serije bez prevoda, odnosno ubacim engleski titl, čisto da mi bude lakše, ali da, gledam bez problema, bez prevoda. Omiljeni domaći strani youtuberi. Ja sam snimio video omiljeni domaći strani youtuberi, ostavit ću ovde i jedan i drugi, tako da možeš da pogledaš ko su. Koji ti je cilj subova ili subscribera na kanalu? Ja nemam neki cilj, posebno volio bih da je što više vas, vjerojatno to mi daje kao neku dodatnu satisfakciju, ali sad neki baš cilj nemam, naravno preko milion bi bilo super. Sljedeće pitanje je od Morene, neću da čitam ovaj ostatak, nisam siguran da li ću lepo pročitati. Pitanje je kako si preboleo smrt Dereka, jedno, lako. Baš sam skoro pričao sa drugaricom, iznervirao sam je što sam rekao da mi on ne nedostaje uopšte. Ja najviše volim Meredith, najviše volim tu njenu neku priču. A sljedeće pitanje je da li si gledao Game of Thrones. Gledao sam 4 sezone, 5. sam počeo da gledam pa sam nešto stao, ali verujem da ću je pogledati. Poslednje pitanje za danas je da li si gledao seriju Revenge, ako nisi preporučujem, odlična je poziv. Ja sam već to pričao u prethodnom videu, gledao sam Revenge, prestao sam da je gledam jer mi se 4. sezona, odnosno sam taj početak 4. sezona nešto nije svideo. Eto, to je to što se tiče ovog videa, nadam se da mi se svideo, ako jeste obavezno ga lajkujte, pretplatite se na moj kanal i obavezno mi u komentarima ostavite pitanja za sledeću nedelju da bih vam ponovo snimao i odgovarao na vaša pitanja jer ja to najviše volim da radim i najviše uživam u tome. Vidimo se, ćao!